Dobar dan, dobri ljudi. Nema uvod. Dešava se u United States of Bosna and Hercegovina, u ono prokleto ratno vreme, kad se posvađaše republički komunisti i rat ko rat nekom brat, al na većinu jadnici muka do nebo, frka, opšta kriza, ne manje. A moj je radio u jednom pekaru. To je tad bilo kao da je bio ministar u vladu. I svaki dan kad pođe kući, on lepo stavi, uzme lebac pod ruku, pa kroz grad. Ili ti što bi se bosanski, to je se bošnjački rekao, kroz mahalu. I ide on tako s onaj lebac, kad ga iz jedno dvorište vikne fata, kaže, pa gdje si ti, bolan mujo, šta ima? A mujić ga, pa ništa, vale, evo, kaže, idem s posla, a fata će, jel te mogu nešto priupitat, jel bolan? Pa kaže, pita je rance slobodno. A fata će, a jel znaš ti, bolan, gdje je u mene ona stvar? Ajde da je krstimo džerima. A mujić ga, pa gdje ne bi znao je rance, pa kaže, ja sam fakat oženjen već 15 godina. A fata će kaže, ajde se opkladimo po taj hlijeb da ne znaš. Ajde, kaže, jel pozadi ili od naprijed? Pa kaže, naprijed bona. A sad fata se na guzi, podigne ljinče, kad ono džerima pozadi. I mu još šta će, da fati onaj lebac i ode si kući. Drugi dan, sve se ponovo isto desi, opet ga fata zovni iz dvorište, opet se oni opklade u lebac, da mu joj pogodi, gdje je džerima, jel pozadi ili napred, a mu joj će ga, pa pozadi je ranci juč si im pokazala. A fata se izvije napred, zadigne ljinče, kad džerima napred. I opet mu joj ostane bez lebac, dođe on kući, a žena će ga pita. Pa dobro mu joj kaže, šta se to bolan dešava, kaže, već drugi dan dolaziš bez hljeba. A mu joj kaže, slušaj ženo, nema hljeba sve dok se kod fate džerime nastabilizuje. Pozdrav za najlepšu vaspitačicu. Volim cirkus M nego lebac da jedem. Vi vrlo pažljivo slušate emisiju Cirkus M na Turbo Folk kanal. Jarak, Jarugu, Rov, Rovče, Jendek, Šanac, Brazdu, Tranšeu, koju možeš da nađete, mislim, reč Tranšeja, na 1123. stranu u popularnu enciklopediju. Regionalni radio Belami, pomeramo među iz dan u dan. Direktor i glavni odgovorni urednik, gospodin Vidosavitko Radomirović. Ton Velemajstor, admiral, doktor nauke, akademik, predsednik Intergalaktičke unije i glavni na nebesku kapiju, Miki Bukovac. Ja sam Ija Kulić, da bi cirkus mogo da cirkus liši, da ima lebac da se je, donatirale su firme ove. Ako su vam se falš delovi na glavu popeli, oni imaju originali za svi opeli, original GM, GM, plus delovi za Chevroleta. Od ponedeljak do nedelju ispunjavaju svaku gurmansku želju. Restoran Grand i Konstantino Konak na Vinik. I akcija svaki dan, praseće pečenje samo 149,99 forinti frtalj kilo. I u Grand i u Konstantino Konak na Vinik i najjeftinije jagnjetine u Srbiju. Nije sve samo u sreću, nego u pameti, u Banetovu vreću, Bane, Komerc, u Kumarevo, odmah pored Leskovac, da nema više živci, kidanje i tablete, gutanje, oni imaju komplet sve za zidanje. Pešić Invest, braća suptili milicajci, sestre puptile milicajke, Radar Efendi i Radar Hanume, što bi rekli deda Stavra Ciceron, svetski priznati najpoznat milicicolog, policicolog, žandarolog, pandurolog, murkanolog, manušolog, karabinjerolog, inače stari, prastari, pra Rankovićevac i krcunaš, ljubitelj i ljubimac, zaljubljenik i popaljenik, strastvenik, obožavalac, simpatizer, navijač, fanatičan fan, na crvenu i roznu oznu, udbu, debe, ciju, biju, KGB, kogabe, štazi,
Mosad, Dosad, Mi 6, Mi 7 miliona, ovci i ćurani, guski i gusani, peradi i dlaka, ljuskari, krljuštari, puzuk, mizavci i ljigavci. Šta kažete da stavra Ciceron? Šta uzbudjava sve domaćice? Kad pendrek nije na kuk, nego u gaćice. Oni su stvorili nov bonton za kreći beton, GMG trade u brzi brod. Svi pravi gurmani odmah ima da gu na dušu, jer mesara Marinković je praznik za oči, nos i za gušu. Una Valina, gazda Novica sa dva sina i deda Zoran. Kad vas za kvalitetnu tehniku obuzme Dert, nema razmišljanje. Odmah pravac u ekspert, u Leskovac, lider za akcije. Što su za torte, jajce i fil, to je za namještaj M-Steel. Selo Mokra kod Belu Palanku plus nova radnja u Belu Palanku. Braća, dimljeni Srbi, sestre, dimene Srpkinje, sunčani, kvarcovani, preplanuli, čađevi, kafeni, kaki, zatamljeni, ladovina, zamračeni, nijansirani, zagasiti, koks, ziftovani, prikadeni, antraci, crbi, favela, nagara, vela, čavela, romski četvrt, gypsy town, cigone, bezirk, bezirk, žitan, ahondisman, kvartiere Cingaro, Barrio Hitano, Cingani Kisinikija, što rekao brat Indir zvani Crni džung, 101. indijsko koleno, moj beli druže pralamio. Juče mi žena bila kod rođaci, pa sam morao komšiku da vikam za kvorum. Među prodavnice namještaja najhits salon Dits u Leskovac. Nemoj da vam četka vara, najbolja je Logos Farbara. Sve za gradnju kupite u Logos Radnju. Zdravlje na usta ulazi, izreka je stara. Podseća vas braća Đokić Mesara plus Agro Centar. Ginopsis je medicina, sve ostalo je sudbina. Ginekološka ordinacija Ginopsis. Sam prilozi biraš, sam degustiraš. XOX, najoriginalnija pizzerija u Niš. I najlepši pleteni džemperići za vaši psići, ručni rad. Telefon 063 467 707, društvo za zaštitu na kitovi. Ako možda jašete na delfinu, jel se kaže na delfinu, možda jašete na kitu, na tutku, to jest na tutci, što rekla Duda Piroćanka na przdor. A za Piroćanac ispravio pzder ili pzderka i poniša šta rade kompjuterima. Ponišavu plovi Galija, a po nebo Kulić Mija. Cirkus M plovi na regionalni radio Belami, valovi, talasovi, na mnogo megaherci, mega trefovi, mega pici, mega kare. Štrcamo na sve strane, ždrcamo, ždrckamo, gejzerišemo, fontanišemo, šliskamo, posliskujemo, ušliskujemo, rašliskujemo, prskamo, rasprskavamo, pršimo, petardujemo, vatrometujemo, žižižimo, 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 zavarujemo, autogenišemo, letlampujemo, varničimo, šmelcujemo, kurc šlusujemo, sebastijanišemo, zakucujemo, nabivamo do kraja, ekser se nabiva do glavče, a što rekao deda Pejča zvani Freud, za seksualnu revoluciju ne treba ti municija bojeva, već jajca konojeva. Specijalan pozdrav za najbolji putnički prevoznici na jug Srbije, koji su odavno ušli u Evropu od napredne u Rikverci, koji se vraćaju tud za Dinamiko Ekspres iz Leskovac, posebno za Vatanešu, za Dejana Kuzmića koji se nalazi u Hamburg i svi ostali vredni šoferi i momci, to su Goran Koča, Gruja, Igor Tasa, Kajla, Miki, Dreksa, Džigi Miško, Johnny Funta, Miki Vecko i Baba Rače. I da, na jednog mladića, jednog kompozitora, danas je rođendan. Dakle, Zoran Stojičić Kotruljko, autor ove divne muzike koju slušate u ovog instrumentala. E pa, na Kotruljke danas rođendan. Brate Zorane, srećan ti rođendan. E, nalazite u pravu učionicu, u Cirkus M, radio Rasonicu.
To su za torte, jajce i fil, to je za namještaj M Stil. Amori gospodja, a kude si bila? Pa u selo Mokra kod M Stila. Da si kupim namještaj po merku za zeta i za čerku. Zete, zete, nema briga, sve krvat je prva liga. Velik izbor dezena, mebel, štofa i eko kože i isporuka direkt na kućnu adresu naravno može. A namještaj pogledajte na Facebook stranicu Đorđević M srednja crta stil i u novootvorenu prodavnicu u Belu Palanku, ulicu Srpskih vladara, broj 68. Telefon 069 682 772. Kad uložite pare u nameštaj u radnju M Stil u Belu Palanku, kao da ste ga stavili u banku, samo dobijena vrednost. I moj savjet, odmah sklopite sa njim deal. Radnja za proizvodnju nameštaja M Stil. Telefon 069 682 772. Pa da, M Stil. Otkad nisam delio nagrade, još od Old Doge, kad vlasti dalje neće da da ništa. U stvari hoće da de. Morate se, hoće vlast da de. Evo da, bilo je, kako je bilo, Stojev, Richard Vučić, tako li sad je po tri, dobro, ko se vakciniše, lepo, baš lepo. E, da je tako, svaki mesec, pa kad već vlast daje, da de mi ja, normalno tuđe, tuđo, isto ko vlast. Tradicionalan srpski običaj. Tuđe deli svoje ne daj. Kao razni humanitarni fondovi i nevladine organizacije. Ovaj put dobrotvor ili ti donator ili ti sponsor ili ti darodavac je radnja za proizvodnju namještaja M Steel iz selo Mokra kod Belu Palanku. Ja sam se lepo demokratski dogovorio sa Bata Milana da dodelimo dve mnogo lepe nagrade. To su dva tabureta od Mebel Štof. Vrednost je noge preko 2500 dinara. Mašala. Prvo nagradno pitanje. Nagradu daje radnja za proizvodnju nameštaja M Steel. Selo Mokra kod Belu Palanku. Ino otvorena prodavnica u Belu Palanku, ulicu Srpskih vladara 68. Poklanje jedan mebel taburet. Malo će se poprisetimo za naše stare izreke i poslovice. Sve su se pokazale kao tačne. Po princip, dija stadoh ti produži, ja počnem, vi će svršite. Treba samo da kažete kako glas jedna naša stara južnjačka poslovica ili ti izreka. Kako se kaže kad je nešto moguće i nemoguće da se uradi. Ajmo. Uzmite onu stvar u ručice, nije vibrator, zove se telefonska slušalica i ko pre devojci samo nju upada, što rekla Goca, njegovo i Bepče. Telefon na koji odmah možda se javite. 257-122, pozivni za Niš 018, pa onda 257-122. Dakle, kako glasi naša stara južnjačka poslovica ili tizreka, kako se kaže kad je nešto moguće i nemoguće da se uradi. Znači, možeš, ali ovo ne možeš. Možeš, ali ovo ne možeš. Lako. 257-122. Restoran Grand i Konstantinov konak na Vinik. Elitni evropski stil, ali sa klasičan srpski grill. Restoran izobilja i bas vesa roštilja. A šta je specialitet na Grand restoran? Ekstra dugačak ćevap, tevojački san. Iza njega se već naglaša puće, jer je isto golemina, ladno i na vruće, plus dinstana teletine ovčetina, sve ispod sače, bez koske, čista kartinka, pa divljač, pa najbolje ovče kobasice u gradu, pa domaće jela, dakle svi 7 dana isključivo zdrava hrana. Od ponedeljak do nedelju ispunjavaju svaku gurmansku želju. Restoran Grand i Konstantinov konak na Vinik. Odloženo plaćanje na 6 meseci plus popust za porodični ručak za slavlje i veselja. Dođite i dogovorite se s Gorana, zna on šta je ne manje. Telefon 42 00 391. I akcija. Svaki dan praseće pečenje za samo 149,99 forinti, frtalj kilo i najjeftinije jagnjeće pečenje u Srbiju. Telefon 42 00 391. Pozdrav za kuvarice, uvek nasmejana Ema, Slađa i Sneža i najkelneri, profesori za dualno obrazovanje,
Evo, postali su vanredni na Bolonju, zvali su ga Cobi, Grade i Rade. Alo. Alo. Dobar dan. Dobar dan. Vaše ime? Dida iz Leskovca. Kako? Dida. Dida? Da, iz to, Leskovca. Kao deda na dalmatinski... Goma, da. Deda na dalmatinski Dida. Da. Ja mislim da je to kad na vrbu rodi grojze. Ej, to ima tačno. Moguće je da rodi grojze, ali nikad. Ništa, Dido, javite se opet slobodno. Pozdrav. Važi pozdrav. 257-122. Evo, dao vam je smernice. Dao vam je Dida. Smernice Dida. A i oprosti mi, pape, to je bila pesma, stvarno. Hit moj dan danas, mislim da se čuje mnogo lepe. Dok smo bili zajedno, jel te, ali pesme su ostale i dalje, to nas ne deli, nikako. Pitanje po pitanje, reč po reč, ko je u Srbiju najveći proizvođač na gašen kreč, kako god, GMG Trade u brzi brod, plus još odavno ušli u evropski građevinski tokovi sa svoji betonski i ventilacioni blokovi, plus golemo stovarište u golemo dvorište gde ima baš sve za zidanje, obrni okreni. Za plevnji bazeni, za bunkeri, koridori, za kuće, stanovi i vikendice, za kapitalne investicije. Telefoni 018 540 045 i 540 050. I za njih važi čuvena dunđerska teorema ima i šta nema. GMG Trade u brzi brod plus takozvana betonska galanterija i izbor nije mali, od česme, žardinjere, klupe do astali. GMG Trade u brzi brod, telefoni 018 540 045 i 540 050. Oni su stvorili nov bonton za kreč i beton. GMG Trade u brzi brod, prevoz džabe na teritoriju grada Niša, a ako treba i do London kroz tunel ispod La Manche i preko La Manche. I pozdravili ja Snežu, kažu El Ćapo za Niš, ono za Belo Kreć, mislim. Alo. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam dobro, kako ste vi? Hvala na pitanju. Hvala na pitanju. I onaj uobičajeni odgovor, nikad bolje. Nikad bolje. Eto. Ne, a da bome, nikad bolje, ima i nastavak. Biti neće. Biti neće. Eto, potrudit ću se da naučim za sledeći čas i to. Obavezno. Aca iz Pirota. Aca, ajmo, Aco. Pa ovako. Če bude amaka prdne kukavica. I to je dobro, Aco. Zovi to opet. Ali nije to što se pravi. A nije to što smo mi postavili. Da, bome. Prijetno. Važi, Aco, zdravo. Kad smo već kod Pirot, mora da pozdravimo svi u Šraf Shop. To je naša stara poslovica ili ti izreka. Kako se kaže, kad je nešto moguće i nemoguće da se uradi. Znači, moguće, za jedno je moguće, a za drugo je nemoguće. Znači, u jednu situaciju je moguće, a u drugu je nemoguće. Da vam još malo onako približim. 257-122 pozivni za Niš, 0-18 pa onda 257-122. Oni ne pakuju Artiju meso i kod njih vaga nikad ne vara. Marinković mesara, radionica za preradu mesa od stočna telesa, klasičan mesarski mlin, unavalin, obaljav i goveda, i telci, i za crnci, i za belci, a veprovi prasice pretvaramo u nekoliko vrste kobasice, pa butki, polutke, fileti, kotleti, bifteci, čereci na rez, sa svem koske i bez. I svi pravi gurmani odme ima da gu na dušu, jer mesara Marinković je praznik za oči, nos i za gušu. Prodavnice se nalaze u Leskovac, u Ivana Milutinović i Kotričko mlin, a kancelarije u Navalin. I telefon 016 732 407, i njihova parola glasi: Klin si zbija sa klin, a koske u Navalin. Mesara Marinković u Navalin. Telefon 016 732 407. Mesara Marinković u Navalina. Gazda Novica sa dva sina i deda Zoran. A da vidimo ko će da osvoji, da dobije taburet. Mnogo lep taburet koji poklanja radnja za proizvodnju nameštaja M Steel, selo Mokra kod Belu Palanku. Alo. Alo. Dobar dan. Dobar dan, Mio. Saša ovde iz Niš. Saša iz Niš. Ali trenutno sam u Kraljevu i mogu ti reći da se odlično čujete.
Jer na radio? Da, da. Ne na, preko internet? Ne, ne, na radio. O, pa širim. Vozim, vozim. A da, u, dobro je, kad se namesti tačno u kola, u kamion i ovo, da. Onda nema problema. Saša, da treba li taburet jedan onako? Pa ne bi bilo loše. Pa fino, ajde, možda si iskoristi za mnoge stvari taj taburet. Pa kako da ne. Da, bome, da se... Više namesti. Da se tabure tiše na njemu. Da, tako je, treba. Tako je. Saša, kako je, nešto što možda uradiš u jednu situaciju, u drugu ne možeš, to je... Pa dobro, ja mislim da je malo pronaći sa kukavicom nešto tu, ali jeste to malo kao onako bezobrazno prdi po vati. To može, ali ne može. A pazi, to je, tačno, to je moguće, ali u drugu slučaju je nemoguće, jer ne možeš da... da... Pa možeš ovo Saša... prvo, ali drugo ne možeš. Saša, kad bi imao ovaj, neke utešne nagrade, ako može pesma za kasnije, je li tako? Može, može, evo na primjer, usjećanje na Tozovca. Može. Može Mirjana na primjer. Može, ići će poslije da, Saša. A javite se opet ako vam slučajno još nešto važi. Ajde, pozdrav. Pozdrav, evo. 257-122, eto, već smo, vidite ovo, prdni pufati. Možeš da uradiš? Na pitanje. Kako se zovete? Sava. Sava, odakle zovete Savo? Iz Brzi Brod. Brzi Brod. Da, tamo kod Game Game Trade u Brzi Brod. Baš kod Game Trade tamo i tamo sam baš u komšiluk. E pa lepo. Ovako. Savo. Da vam odgovorim. Da, no, čujem to, Savo. Da. To, može da se uvatiš, da se uvapiš za dupe. A ne može da se uvapiš za dupe. Možeš da se uvapiš za dupe kad skineš socijalni zubi i uvapiš za dupe. Samo. A kad ne može, onda ne može sa svojim zubi. Znači, samo ako imaš veštačku vilicu, možeš da se uvapiš za rođeno dupe, je li tako? Da bome. A ovako, sa normalni zubi, ne možeš. Ne može. E pa, to je. Samo svaka čast da imam neke kod Bike pesme puštamo nagradne za ovi koji su dobro, daju stvarno duhovit. Važi Savo, pozovite opet slobodno. A, hvala lepo. Važi, važi, pozdrav, zdravo. A na oni na koji ne prija roštiljska hrana će prija original pizza Nišlijana. Po prvi put u Niš, nigde nema na drugo mesto da si sami stavljate šta poželite na testo. Sami komponujete vašu picu sa prilozi. Nešto skroz novo. Turi ono, turi ovo. Pizzerija XOX u ulicu Karadžićevu 12, odmah preko put Galiju. Broj telefona 063-424-333. Ne štedite vaše, koristite i našu picu. XOX Pizzerija, najoriginalnija pizzerija u Niš. Sam prilozi biraš, sam degustiraš. Pizzerija XOX u ulicu Karadžićevu broj 12, odmah preko put Galiju, broj telefona 063-424-333. XOX Pizzerija. Alo? Halo? Dobar dan. Dobar dan. Baš. Eto. Au, baterija je otišla. Mora da punite telefoni malo češće, nema baterija, traži da se puni. Da, ona, zato je slična kao, ovaj, zato se ženska, je li tako, baterija, ta baterija, ženskog roda. Jel treba da se puni, i ako ne puniš, opa da bome. Ma da važi za, što evo Miki, pokaza s prska kod, ako je low battery kod muško, kako pada nivo onaj. Tako li, op, puf. Šta je M-Stil i selo Mokre kod Belu Palanku, a i novootvorena prodavnica u Belu Palanku, ulicu Srpskih vladara, broj 68, poklanja jedan mebel taburet. Vrednost je preko 2500 dinara, mnogo lep taburet. A, alo? Pomaže Bog. Bog ti pomogao. Evo, brate, vi nišli je vre, a ste napasni, čudo jedno. Pa neko, pa... Ne, može niko s vas. Niko? Jeste. Niko, čak ni Chuck Norris. I on je, pa, kad je došao, nije rekao, a, teže, nemam ja da šta da tražim. Otiš. Ne razumeo. Komu je kriv kad je Chuck? Pa, mislim, u Americi. Šta iću?
I aerodrom je pobegao iz Niša. Svi pobegli. Šta je bre to? Pa nema to. Opšte beganje neko. Pa o. O ljudi moji. Slušaj ovako. Da čujem odgovor. Ovaj, ako pogodim. Ajde. Nagradu poklanjam pioniru povratka na selo našem drugu Peri, knezu. Knezu Peri. Jeste. Što kaže, on je pionir. Da, povratka na selo. On nikad nije živeo na selu, niti se rodio na selu, već je živeo u Beogradu i tu se i rodio, a otišao u selo. Tako da on treba da bude stvarno pionir i proglašen i na Belamiju i na svim radijima, kako bi bili bolje prihvatamo, prihvaćeni u Srbiji. Prihvatamo širo. Sugestiju. Da čujem odgovor. Dakle, možda nešto bitne, možeš da uradiš, ali nešto nikako. Možda bitne, ali ne mora da znači. De, ajde, čujemo. Pa to je ti to. A to? Da. A nije. Ovo je tačno, precizno, pa, Šojiću. Onda, onda moraš da mi prevedeš. Mi postavljamo precizna pitanja, precizna. Ja kad poslije kažem o čemu se dam neke asocijacije bliže da se pogodi, ali onda ja ćete... slušaj da ti kažem. Evo kako je za veštačku vilicu čovjek se setio. Tako... Pa za, za prdac kako su se setili. Tačno. Možda prdeš, ali možda ga uhvatiš. Sad šijemo ga Đura. Eto šijemo ga Đura. Eto. Kome ga šio Đura? E, sad to je pitanje. Pa to je to veliko pitanje. Za 100.000 evrića. Da, evo. Šojiću, javite se opet, vodi. Imate još dva pokušaja. Ajde. Ajde. Pozdrav, znači... Svako dobro. Pozdrav. Dakle, zalet, dva pokušaja, tri pokušaja. Jedan, dva, tri. 257, 122. Pozivni za Niš 018, velika nagradna igra, M Stil poklanja jedan taburet vrednost, to mebel taburet vrednost je preko 2.500 dinara. Samo da kažete kako ide naša stara posljedica, čuli ste već primere. Alo. Dobar dan. Dobar dan. Ovde je Čika Miša iz Niša. Čika Miša iz Niša. Tako je, stara rđa. Čika Mišo, treba li vam taburet? Da, ba, i nije toliko bitno. Samo hoću da vas pozdravim i da pokušam da odgovorim na vas. Ajde, važim. Da, čujemo. Pošto ste vi stara rđa, imate vi puno... Malo je bezobrazno, ali... Upa sad. Proći će, proći će. Da nije ono... El može, kaže, el možeš da prdneš i da stisneš. Oko, samo da kaže, oko dupe nije. Znači, promašio sam. Nije. A da ovaj nikad ni da ne pogodite. Ništa, budite. Ajde, Čika Mišo, pozdrav, Čika Mišo. Vazi, zdravo. Dakle, ja ću da... To je nešto kao, evo, čuli ste, kao recimo zaleđena, ja ću da vam kasnije malo, još je rano da vam se pomaže. O, tek je 10 do 1, tek je 10 do 1, sad ćemo mi da vidimo. Dakle, M Stil, selo Mokro kod Belu Palanku, taburet, mebel taburet, a ima novu radnju u Belu Palanku, ulica Srpskih vladara. Alo. Halo, Mio, dobar dan. Dobar dan. Ovde Keza iz Vlasotince. Keza iz Vlasotince. Da, da. Kezo, kako situacija u Vlasotince? Dobro, ja znam, nego ovako informacije iz prvu ruku. Pa, izvinim, ako može opet malo gužva. Kakva je situacija u Vlasotince? A, situacija je, pa produžena vikend varijanta. Aha. E, da. To će sad da se, čekaj, kafići lepo rade, rade tako otvoreno je. Rade, pretino, sve se razlistalo, chlorofil, na sve strane, puta. Devojčice se obnažile, vrućinka. Ima, ima, da, što se kaže, čipkano. Čipkano, rekao da ispričam jedan vic ako može. Kjezo, nagradna igra, dugačak li vic? Ma kratak. Ajde. Vika prijatelja prijatelja. Prijatelju, izgleda mi da nam neki on odi tvoju ženu. Kjezo, imaš li odgovor za ovu poslovicu? Slušam. Ovu poslovicu, kako ide? Nešto kad možeš da uradiš, ali nešto nikako. Slabo. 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 Ništa. Bolje drugi, nek se drugi javi, hvala tebi. Važi, pozdrav, pa se čujemo.
Ćao. Pazi, zdravo. 2-5-7-1-2-2. Velika nagradna igra. M. Steel iz Belu Palanku. Iz Selova, a u Belu Palanku je otvorio prodavnicu srpskih vladara, ulica srpskih vladara, broj 68, poklanja taburet. Dakle, taburet. Jedan mebel taburet, fantastičan, vrednost preko 2.500 dinara, samo kako su lepo asocirali ove, ba su fine, fini odgovori davali, tako, alo. Alo, dobar dan. Dobar dan. Brate Mio, Ljubiša iz Gabrovac ovde. Ljubiša iz Gabrovac, ajmo Ljubiša. Sad kad čujem ne gaz ga utrevim sad. Ajde. E, ja mislim Milo ga za jare, žal ga za pare. Aha. A? To je za drugo nešto. A za drugo nešto? To je za, za jare i za pare. To žal ga i za sve ga je žal. A za sve znači. To što ga žali za jare i za pare. Za pare znači. Da, onda ga njega za sve ga je žal. Javite se Ljubiš opet. Ajde, slobodno. Važi. Bazi zdravo. 257122 pozivni za Niš 018. A ovo ću da vam kažem samo jedan put i to u stih. Sa sve možda si igrate, ali sa zdravlje niht. Kažu da je seks ljubavna igra, moljenje predigra, ali zdravlje je najbitno. Vaša ginekološka ordinacija je Ginopsis, jer Ginopsis je medicina, sve ostalo je sudbina. Nalazi se u ulicu Dragiše Cvetkovića 1A kroz 2 i telefoni 018-24-99-28 i 065-224-99-28. I pitalica, kako se dele žene na one koje dolaze u Ginopsis i one koje će tek da dođu i koje su se pregledale od nekle do nekle, a sad samo nekle. Svetski tretman Ginopsis, vaša ginekološka ordinacija. Nalazi se u ulicu Dragiše Cvetkovića 1A kroz 2 i telefoni 018-24-99-28 i 065-224-99-28. Ginopsis i ispričan, baš mi za ovo ispričan jedan anegdota koja se stvarno desila u Niš. U pitanju je jedan ginekolog, nećemo da ga imenujemo, i sad na tog ginekologa izašla groznica na usta, izašla mu neka groznica na usta i on sad ulazi u jedan kafić i njega nećemo da imenujemo koji kafić, ulazi u kafić taj doktor sa ginekolog sa ovaj groznicu na usta, a ovi drugari od toga vika, šta je vika doktore, uspavao si se na rabotu. Alo. Dobar dan. Dobar dan. Vaše ime? Nebojša. Nebojša, odakle? Iz Niša. Nebojša, treba li vam taburet? Ne. Evo, dobro. Bar onako je iskren. Onako, pa ide. Da, čujemo. Slušamo odgovor. Da, čujemo odgovor. Ja bih rekao da je odgovor ovako. Ako bude, bude, neće da bude. Ako nema, bude, će da bude. Nebojša, zovite opet. Doviđenja. Vazi, pozdrav. Eto, imamo još... E, ovako. Specijalan pozdrav za vatrogasnu službu Leskovac. Brži su od kišu. I posebno da pohvalim Dejana Dekije iz Drčevac. On je šef na vatrogasnu ekipu Leskovac, a još značajnije, on je badža na mog prijatelja i brata Gišu, muža na Vanju. I Giša je mnogo dobar drugar sa Mošu Boksere i njegovu suprugu Vesnu, tamo u Bubličko jezero, a i veliki je drugar sa Zdravka Čolića, zajedno su bili u vojsku i Giša mu je bio nadređen. Po mi petokrake i časnoga krsta, kad slušam Cirkus M, otvorim se tri prsta. Slušajte emisiju Cirkusem na regionalni radio Belami. Ja sam Ija Kulić, preko puta mene Miki Bukovac, a u toku velika nagradna igra, radnja za proizvodnju nameštaja M Steel, selo Mokra kod Belu Palanku. Inače ima prodavnicu u Belu Palanku, ulicu Srpskih vladara broj 68, poklanja jedan taburet. Taburet, mebel taburet, vrednost je preko 2.500 dinara. I samo treba da kažete kako ide na naša stara južnjačka poslovica, kako glasi. Stara južnjačka poslovica ili ti izreka, mada ne mora da bude samo južnjačka, važi za istok, zapad, sever i za najjužniji Negotin. Dakle, kako se kaže, kad je nešto
moguće i nemoguće da se uradi ono. Možeš da uradiš, ali nešto nikako. Evo, bili su lepi primjeri, zvali su do sad puno njih i baš i duhovito. Alo. Alo, dobar dan. Alo. Dobar dan. Opet. Ja se njam, hoće i da stisne i da prdne. Nema, rekao sam, nema veze sa zadnjicu. Ej, domo je. Dobro. Znači, nema veze sa zadnjicu. 257-1-2-2 pozivni za Niš 018, pa onda 257-100-22. Da vidimo ko će da osvoji taburet, mnogo lep mebel taburet koju poklanja radnja za proizvodnju namještaja M-Steel selo Mokra kod Belu Palanku, a otvorili su novu prodavnicu u ulicu Srpskih vladara broj 68. Daje se na znanje na svi koji hoće da unaprede i manje. Ko prvo, ekstra pepe vezivo ili kanap za baliranje i blago si ga čici. Nove folije za plastenici. Bane Komerc. Možete da pokrijete čak cela sela. Folija višegodišnje stabilizirana i obična bela, plus crna za bostan, plus mreže za senčanje i ne daj Bože. Ako nešto iz nebo padne, to su mreže protivgradne. Telefoni 016-294-821 i 296-821. Bane Komerc, Kumarevo, odmah do Leskovac. Plus, ako neko želi prvoklasne vreće, polipropilenski ili mrezaste, manje ili veće, da se u njih kukuruz, pšenica i povrće meće, zna se kude će. Ne desno ni levo, već pravac u Kumarevo, odmah do Leskovac. Bane Komerc, telefoni 016-294-821 i 296-821. Bane Komerc. Alo? Halo, dobar dan. Dobar dan. U vezi poslovice zovem. Da, kako se zovete? Ivan. Ivan, odakle zovete Ivane? Donje Sinkovce. Donje Sinkovce? Da. Kod Leskovac. Ajde, Ivane. Kažete, poslovice kad nešto može se uradi, a nećemo, tako? Da, kad nešto može da se uradi, ne, nećemo. A, može da se uradi, ali iz drugo, ali nešto nikako. Znači, evo, da li su lepi primjeri šta kao... Da, da, nije li to ona što se kaže, oči zabole me. Ona stvar. Nije, nije, Ivane. Nije. Ali ste zovite opet, slobodno. Ok, prijatno. Baži, pozdrav, zdravo. Dakle, nešto možeš da uradiš, ali nešto nikako. Kao recimo, znate kad ima zaleđena, kad je voda zaleđena, reka, jezero, vi možda hodate, tako? Ali kad nije zaleđeno, nikako. Znači, može nešto, ali nešto nikako. Znači, kad, evo, malo vam dajem neke asocijacije da se vi setite šta može to da bude. Mnogo lepa, ne, vrlo je poučno. Alo. Alo. Dobar dan. Dobar dan, gospod Mio. Vaše ime? Velibor na liniji i od Gonetka glasi, kad sam mogao, nisam mogao, sad mogu, pa ne mogu. Velibore, lepo je to. Odakle zovete Velibore? Iz Niša. Iz Niša. Velibore, lepo je, ali nije to što tražimo. Pa ti mnogo tražiš. Ne bre, to su takve poslovice. Ne ja, narod smislio. Pa i ova poslovica. I ova je lepa, lepa, lepa. Isto je narod smislio. Je li tako, Velibor? Prijatno. Zovite opet, vazi, pozdrav, zdravo. Dakle, evo, dao sam vam, a namjerno vam pominjem nešto tu, znači kao kad je u pitanju zaleđena voda. Znači, ili reka, jezero, kad je, vi možete da hodate, ali kad ni, do, jedino Isus hodao po vodu. I ima, i tamo je dan što ga jurio bik, ali to, ima, to su druge slike. Dakle, kad te nešto pritera, nešto može, ali ne može. Ne može nikako. Možeš da uradiš nešto, ali lepo. Lepo, ima veze sa... Alo. Alo. Dobar dan. Dobar dan. Vaše ime? Marija. Marija. Maja. Maja. Da. Maja, odakle zovete? Iz Medošine. Iz Medošine.
Merošina. Merošina. A Medoševac je, da, bome, Merošina. A, Maja, ajmo, treba li vam taburet? Treba. Treba. Ajde, znači, nešto, evo, nam pominjem ovo zaleđena voda, reke, znači, kad se zaledi, možda hodaš, a kad nije zaleđeno, ne može nikako. Šta još nešto tako može, ali... Malo je bezobrazno, ali ajde probat ću. Da čujemo je. Ti bi da se je, ali da ti ne ulazi. Maja, koju pesmu da vam pustimo utesnu? Koju god. Ko važi. Javite se opet slobodno. Važi, pozdrav. 257-122. Ovo ima veze sa nešto... Znate kad vam ono govorim blizu mrtvo slovo, živo slovo, pa tu ste blizu kad ste vrućko, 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 blizu. Ima veze sa vrućko. 257-122. Pomažem, pomažem, slušajte pažljivo, pomažem. Ko sluša, oni pogodi. Spoj tako sklopi. Alo. Dobar dan. Dobar dan. Zoran iz Pirota. Zoran iz? Iz Pirota. Ajmo, Zorane. Pa imam dve te neke, po mom mišljenju, to je, jedna je ova, kaže, dva puta u istu vodu ne možeš da staneš. Dobro, to je jedna. Nije. I druga je, ne možeš da pređeš preko reke, a da ostaneš suv. Ili da se ne uklasiš. A, znači, ova posljedica ima veze sa vodom. Ima veze sa vodom i sa još nečim drugim. Pa, evo, pomažem. Zorane, slušajte, nije ovo, javite se opet slobodno. Važi. Zdravo, dakle, ima veze sa vodom. A sad povijeste sa vodom neke kontra stvari, nešto šta se vezuje. Svi znate već šta da vam pričam. Znači, nešto što je maltene direktno koristimo, povezujemo to kad te stvari. Znači, ima veze sa vodom. Ima veze sa vodom, ali i sa nešto što je suprotno, ili tako nešto, kako sada vam ja bliži, da vam ne govorim sve taman posla, ali evo, pomažemo, sad će pogodak, da vidimo gde će taburet da ode, da mebel taburet, vrednost preko 2.500 dinara. Alo. Alo, Stefan iz Brestovac. Stefan iz Brestovac. Jeste, nisam se javljao tamo. Stefane, treba li jedan taburet lep, mnogo lep? Ne bi bilo loše. Ne bi bilo. Stefane, ajmo. Da nije žernog preko vodu će te prevede. Nije. Nije to. Nije. Pomažem vam, javite se opet, Stefane, slobodno. Pomažem vam, vrućko, vrućko, vrućko. Vrućko, a pa ima veze sa vodom. E sad, nije vruća voda. Vrućko, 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 ima veze sa vodu. Sad ćemo da vidimo se ide... Ide pogodak, alo. Halo, dobar dan. Dobar dan, vaš ime? Marjanović ovde. O, Marjanoviću, ajmo Marjanoviću. Evo, kaže, hoće da prdne u vruću vodu, da digne pempu. Nema veze sa dupe. Nema veze sa vazduhom. No, ništa Marjanoviću, pozdrav. Javite se opet. Hoćemo. Važi, dakle, voda... I vrućko nešto. Šta je to? Pa znate šta možda bude. Uvek se to kaže kad se, ono, to su neke suprotnosti, nešto, majko. Alo. Dobar dan, ti stupi. Ko? Nebojša iz Niša. Nebojša iz Niša. Jel drugi put? Ajmo, Nebojša. Pa ja mislim da bi to nešto ovako glasilo. Da čujem. Vatru možeš zaustaviti vodom, ali vodu ne možeš vatrom. E, ovako. Šta čini vatru? Oganj, šta čini? Žar. Još? Plamen. Plamen. Jer plamen iz oganj možeš li da izvadiš? Ne. Ne, plamen iz ognja možeš li da izvadiš? Ne. Kako ne? A dobro, sad... Pa pa kad gori kad gori vatra, gori ovo, možeš plamen da izvadiš, je li tako? Da. A iz vodu? Plamen? Pa da.
Faće, ajmo znači, polako. Plamen. Ajmo, plamen dakle. Možeš da vadiš iz vatre, ali ne iz vode. Pa ovako. A original glasi, iz oganj će izvadiš, iz vodu nikako. A to je plamen. Plamene možeš, iz oganj će izvadiš plamen, a iz vodu nikako. Bravo, čestitam. Hvala Mio. Vaše ime i prezime. Nikolić Nebojša. Adresa? Sterijina 43. Eto ga, Sterija bio zajebant. Pa svi smo mi u Sterijinu. Da, vome. Sterijina 43. Da. Niš? Niš. Nebojša. Da. Ostanite na vezi i dajte Mikiju vaš broj mobilnog telefona. Hoću. Tako. Ajde. Čestitam, svaka čast. Dakle, hvala. Iz oganj će izvadiš, iz vodu nikako. Nebojša Nikolić dobio je jedan mebel taburet. Bravo, svaka čast. A ja specijalan pozdrav za Goricu, svima znanu kao Gocka i Petrija, da ne kažem Petriče. Gocu i Suzu i Maju iz filmu Nelva Suleskovac koja ga i čuvem brend Deda Vasa, mnogo ima veze s Dunje Ostalo voće, a tu su i muški glavni tehnolog Čeda, Jovica, Batakole Kazandžija i gazda Nenko što pravi najbolje slatko Dunje, do duše Gocka mu mnogo pomaže. Nenko samo gleda na cire. Da pozdravim mog velikog prijatelja i brata i svi u kafanu koji se trenutno nalazi u kafanu Green u Leskovac, koju drži moj brat Beli Bokser, a tamo su Velebana, Cipča i još puno to. I da pozdravimo Snežu, ćerku pokojne Bakazore, Bog dušu da joj prosti, i evo pesma za bukvalno i za Snežu i za Bakazor. Nagradno pitanje, nagradu daje radnja za proizvodnju nameštaja M Steel i selo Mokre kod Belu Palanku, a inače otvorili su novu prodavnicu Belu Palanku, ulicu Srpskih vladara. Jedan mebel taburet, vrednost je preko 2500 dinara. Pitanje je tajanstveni zvuk. Slušajte pažljivo, koncentracija, načuljite uši i utišajte dete ako pišti ili vreka. Turite mu cucu u usta. A ako pa komšika pišti, turite mu... Dakle, šta je ovo? Slušajte pažljivo. Na koju pesmu vas ovo podsjeća? Ajmo! Uzmite onu stvar u rukicu, nije vibrator, zove se telefonska slušalica, i ko pre devojci samo nju pada, što rekla Goca njegovo i Bebče. 257-122, pozivni za Niš 018. Na koju pesmu vas ovo asocira? Slušajte. Ajmo, 257-122, koji pogodi dobije taburet? Alo. Alo, dobar dan. Alo, dobar dan. Vi ste? Alo, ja sam Milivoj iz Vlasotince. Javio sam se samo da vas čujem, pošto ne mogu da odgovorim na pitanje i ne treba mi taburet. Naručio sam, pošto sam imao tešku nesreću, za 3 mjeseca ne otišao s tim, želeo sam ne otišao, nego samo teo se javim. Primite naše saučešće, stvarno. Nisam slušao Radio Bela Mi, ne znam što ovo nema ono što je bilo pre u 11 sati, što je beše ono što se javljaju. Aha, ukinuta je ta emisija, ne ide više. Ukinuta je. Mio, ne mogu ni da se setim ništa, nego samo teo se javim. Naručio sam kod Nika jednu pesmu, moj život je tužna priča, sin je otišao 20 godina i žena 56 godina, za 3 mjeseca odošao. A ne mogu bez Bela Mi radio doživjeti. Milevoj, primite naše saučešće i ići će pesma. Dobro. Baš. Ajde, baš i pozdrav. Javite se vi slobodno opet. Javit ću se. Baš. Baš. Pozdrav, zdravo.
Da li može da se podigne ceo grad na njivu? Može, ako imaš građevinsku operativu. Pešić Invest. A da nema više živci, kidanje i tablete, gutanje, oni imaju komplet sve za zidanje. Pešić Invest. Samo ih pozovete na 069 60 60 60 i dok vam na uvce sviraju šlageri, oni pripremi teren sa bageri. Pa separacija, ćefti pesak, ćef šljunak, pa švalerka, šalim se, betonjerka i direkt prevoz beton sa mikseri. Pešić Invest, palivene betonske kocke, original kao Lego, se ređav same, palivene cevke za šahte i septičke jame. Pešić Invest, telefon 069 60 60 60. Pešić Invest, sve za građevine. Pešić Invest. Alo? Alo, dobar dan, Mio. Dobar dan. Nedeljko, da nije Nedeljko, dobar. Nedeljko, Negotin. Tako je. Najjužnije mesto u Srbiji. Bravo. Nedeljko, da li znate, na koju pesmu se ovo asocira? Da nije... Da slušajte. Da nije... Ajde. Da, čujem. Da nije jutro je jutro ili dobro jutro, rekao Zori. Nije, nije, Nedeljko, zovite opet slobodno. Paži, čao. Paži, pozdrav. Dakle, na koju pesmu vas ovo asocira? Slušajte pažljivo. Nešto skroz novo i veliko, puno sa robu, kao pčelinje saće, saloni namešta Dits, sve čisto domaće. A di se nalaze saloni toliki? U Leskovac, odma iza OMV pumpu prema Ančiki i u prolaz ispod vrtić, telefon 063 499-272. Dits, svi ko hipnotisani zure u njihove ugone garniture, kuhinje, sobe, jastuci i tepisi, a čak ne može da gi preskoči ni Rambo, njihovi najgolimi kraljevski kreveti Jumbo. Dits, Uleskovac, telefon 063-499-272. Među prodavnice nameštaja Najhits, salon Dits, Uleskovac. Alo? Alo, dobar dan. Dobar dan. Danijela, ovdje iz Niša. Danijela? Da. Danijela, da čujem odgovor. Čini mi se Grvni, čini mi se Sevo, Zdravka. Nije, zovite opet Danijela. Hvala. Slobodno. Evo da čujete opet na koju pesmu vas ovo asocira. Oni su fitness klub za gojenje, za nedelju dana, ma nema sila, ima da bacite od 3 do 5 kila. Svi rekordi obara, braća Đokić Mesara, u Niš ima objekta 2, na Vizantijski bulevar 84 i Radoja Domanovića 25A, telefon 062 80 58 644, a u Leskovac, kod Vlasotinačku rampu, samo pređete prugu, a ono u istom krugu. Kona Dlan, Mesara Supermarket, Guest House i bratski restoran Exclusive Line. Da hrkate, krkate i srkate noć i dan. Kompanija Braća Đokić plus Agrocentar, bukvalno sve za poljoprivredu. Od seme doda se Turina mu šeme. Oni su glavni zastupnici za holandski brend The Heus. Stočna hrana, đubriva, pesticidi, sve za poljoprivrednu mehanizaciju. Agrocentar i kompanija Braća Đokić. Sve na jedno mesto. Telefon 016-260-500. Kompanija Braća Đokić i nova radnja u Niš od restoran Grand, prvi kružni tok pa desno prema Knjaževačku. 257-122. Alo? Halo, dobar dan, ovde znate ko je? Ne znamo. Pa kako, Gorčinci? Gorčinci? Da nije Gosan Kitanović? Tako je. Ajmo go Kitanoviću, na koju pesmu to... Najbogato selo u opštinu Babušnicu. Eto, Gorčinci? Da. A što se zove Gorčinci, što mu ne promeni ime u Slatčinci? Kolačinci, kolačinci, kolač je da bude. Važi, važi, najbolja i var imamo Gorčinci. Jel tako? Jeli... Kitanoviću, na koju pesmu te ovo podsjeći? Slušaj, na koju te pesmu asocira? Ajde. Pa,
znam to je. Pa nešto Kitanoviću razmisli pa se javi opet. 257-122, pozivni za Niš 018. Dakle, velika nagradna igra, radnja za proizvodnju namještaja M-Steel iz sela Mokra kod Belu Palanku, a inače otvorili su novu prodavnicu u Belu Palanku, ulicu Srpskih vladara, broj 68, poklanja jedan mebel taburet. Alo. Alo. Dobar dan. Dobar dan. Vaš ime? Vladica Žula iz Niševca. Vladica iz Niš? Niševci. Niševci? Ko Svrljig mio. A, ko Svrljig. Lep je to kraj mnogo. Prvo tebe nešto da pitam. Da ću. A šta je s ovi Pirotjanci, svi se javlju za da bure, koliko im zinulo dupe. Nije, tamo vam posle. Rekli smo da s to nema veze. Meni nije. Ne. Da digam, ovaj tvoj niški ginekolog strašno, ali je samo ti kam jedan moj svrljiški kako prošao. Da. Došao mu, jedan, ali nije baš bila oprana lepo kod našeg jednog pokojnog nazvao ginekologom. Može jedno, vidi se malo operi. E pa veli doktore, kad te gro, zašto ne si učil za očnoga? Ili cvećaru da otvara, jel tako? Vladice, zna na koju pesmu vas ovo asocira, slušajte. Ajde. Ajmo. Dobro jutro, rekoh Zori. A nije. Nije, zovite opet Vladice. Pevci. Zovite slobodno opet. Važi, pozdrav. Pozdrav. Bravo, 257-122, velika nagradna igra. M-Steel poklanja Mebel Taburet. Samo gledajte kasnije na koju pesmu se ovo asocira. Ja ću da pomognem kasnije, normalno. Ali ja mislim kad prvi iz asocira, onda će da... blizo, kad bude vrućko, vrućko kad bude. Eto. Alo. Alo, dobar dan. Ovde Perica Varković iz Kruševca. Perica iz Kruševca. Jeste, prvi put se javljam, a redovno vas slušam. I čekaj, slušajte u Kruševcu, na radiju. Na radiju, naravno. E, dobro. To je tačnije u Kaoniku, ne u Kruševcu. Dobro, dobro, mesto pored Kruševca. Jeste, mesto pored Kruševca, prema Ribarskoj banji. A, e, dobro. Znam, znam pravac ko je. Verovatno znate taj pravac. Da. Znam, znam. Da, da nije ono, o Đorđe Balašević imao sa strašno pepla. Nije, nije. Povežite ovo, evo sad pomoć. Zovite opet Perice, slobodno. Dobro. Važi, zovite opet, ja evo ja pomazim. Znači, povežite ono, prvi oni zvuci koji idu, pa po, sa ovim. Znači, bitni su mnogo oni prvi, onaj prvi. Slušajte ovo prvo. I ako to pogodite... E, to sad ja mogu da vam ovako, evo, da vam prezentujem ove prve zvuke direktno ovako. 257-122. Dakle, asocijacije, šta je to? 257-122. Specijalizowana prodavnica za sva Opelova vozila, znaje ceo Niš, a boga mi i komšiluk ostali jer nudi isključivo originali. Original GM, GM. Vaše samo da im se s telefona obratite ili da direktnu radnju svratite i to je priča cela u vezi delovi za vašeg Opela. Original GM, prodavnica se nalazi u ulicu Stefana Provenčana, broj 10, telefon je takođe original 018-253-770. Ako su vam se falš delovi na glavu popeli, oni imaju originali za svi Opeli. Original GM, ulica Stefana Provenčana, broj 10, telefon 018-253-770. Original GM, bal je bal, a original je original. Original GM plus delovi za svi modeli Chevrolet. Naručiš, daš keš i dobiješ. Plus, specijalan popust za majstori automehaničari, za dileri, za polovnjaci. Original GM. Pa da vidimo ko će da dobije taburet. Alo. Dobar dan. Dobar dan. Sunčica ovde iz Bojnika. Sunčice iz Bojnik. Sunčice. Ajmo, Sunčice, ako pogodite vrlo blizu nešto, ja ću pomažem. Šta da pogodim? Ako ste blizu, ako je vrućko, ja ću da pomažem. Ajde. Na koju pesmu, pa da, kažite vi prvo. Na koju pesmu vas ovo podsjeća? Slušajte. Koju pesmu? Da. Ženo sultana.
žena od sultana. A šta vas podsjeća ovde na ženu od sultana? Evo, slušajte, šta ima da podsjeća na ženu od sultana? I Nataliju. Sončice, zovite opet slobodno. Dakle, ja sam rekao, ovaj prvi zvuk je bitan. A posle slušajte ono posle toga što ide. Neki petlić nešto, šta je ovo? 257122, ja mislim da ćemo do vrlo brzo da pogodimo. Nešto povezano je... Alo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Vaš ime? Saša je ovo. Iz? Iz Pirota. Saša opet iz Pirota, drugi put. Ne, prvi. A prvi put? Onaj Saša ovdje iz Niša bio. Tako li je bilo? Ne, a bio je Aca iz Pirot, još neko je bio iz Pirot. Da čujem, Saša. Ja sad nisam čuo šta ste vi sada... Da čujete na koju pesmu vas ovo asocira, slušajte. Da, nego mislim pomoć umeđu vremenu. A pomoć je bila umeđu vremenu, rekao sam, to je bitno. I... Ovo... A ja sam mislio da je Ustaj sine Zore. E, sad, nije... Ali ima jednu reč ste pogodili to. Jednu reč ste pogodili. Verovatno Ustaj. Nije. Saša, razmislite pa se javite, jel važi? Ajde, važi, zdravo. Dakle, jedna reč je pogođena. Jedna reč je pogođena. Ako ste slušali pažljivo, on je rekao Ustaj sine Zore, jel tako? Ovo je... A ja vam opet kažem... Mi smo spojili, pa te mora da bude šaljivo pitanje, ne može sad da bude i šaljivo odgovor, a odgovor nije šaljivo, odgovor je stvarno jedna pesma. Alo. Alo, dobar dan. Dragan iz Tešicu. Dragan iz Tešicu. Ajmo, Dragane. Petlovi rano poju ujutru. Petlovi i posle podne i uveče kad si kažu. Kad nema kokoške, pevam ceo dan. Ne, ujutru. Nije to, Dragane, zovite opet slobodno. 257122. Dakle, bilo je kako Ustaj sine Zore. E, jedna reč. I, a ovo je, rekao sam, nije ono pevac. Evo ga pevac. Slušajte pevca. I on se raduje zbog ovo prvo. Ajmo da vidimo radost do nebo. Kad je radost? Šta je? Kad se radost najveće desi radost? Svi znamo. Šta je bilo? Pevac, ovamo petliće, ovamo šta je ovo? 257122. Ajmo da vidimo ko će da osvoji taburet. Alo. Dobar dan. Alo? Ne čujemo se. Malo onako veze bila mutav, malo mutava je veza bila, ali dobro, sad će go razbistrimo. Da vidimo ko će da osvoji taburet. Dakle, pevci, petlići, kukoški, alo? Alo, opet Stefan iz Gostova. Ajmo, Stefane. Da nije, Zora je svanula. Kako? Ne, nije. Nije, Stefane, imate još jedan put pravo da zovnete. Dakle, evo, šta smo pominjali? Petlovi, petlići, kokoške, radostan dan. Evo. Pominjamo li babice? Nismo. Alo? 257122. Alo. Alo, veliki pozdrav. Dobar dan. Evo već od Paraćina sam naziv pesme i pogodio sam, ali jedva da vas dobijem. Prvo sreća radi sve najbolji, puno uspeha i najbolji ste. Hvala, kako se zovete? Milan Simić, Niš. Niš. Živim u Beogradu, a živim u Sloveniji, Zagrebu, Banja Luci, Posavini, da ne kažem Osnagar, ni zona sam promenio. A odakle zovete?
zovem trenutno sa autobusa. A, ovo iz kamiona? Je, ne, iz vozila privatno. A, dobro, ali ne vozite vi? Ne vozim. Tamam posla. Milane, ajde da čujem pogodak. Pukni zoro. Ja, o, nije. Nije, Milane, srećan put. Javite se opet slobodno. Dakle, slušajte, šta govorimo? Ovo, pomenuli sam babicu. I? Miki malo sad, Miki montira malo da vas, ali ko... Evo ga. Koja radost. Alo. Halo. Dobar dan. Vaš ime. Nije li Zora je... Nije Zora. Ustaj, smela kokaj. Nije. Pozovite opet, nije. Ovo su već krila, lepet krila. A ono je drugo, ovo, kažem ja, ono, plus, i šta je? Jel ono, čuli ste kako zvuči pevac, petal, a kako zvuči? 2, 5, 7, 1, 2, 2. Dakle, radost, koja je radost u kuću kada ono se, ajmo pa, evo ga, babica, I šta? 2, 5, 7, 1, 2, 2. Evo ga pogodak. Evo pogodak. Stiže pogodak. Alo. 2, 5, 7, 1, 2, 2. Da vidimo ko će da osvoji drugi taburet koji poklanja radnje za proizvodnju namještaja M-Steel, selo Mokre kod Belu Palanku. Alo. Dobar dan, vaše ime? Valentina ovde. Valentina, odakle zovete Valentina? Iz Pirota? Da. Valentina, ja mislim da će vi da pogodite. Da nije možda, ustaj mala zora, svi će nahraniti liđe. Da niste mislili na drugo nešto? O, recimo, petlić je bio, ne pilići, petlić. O, jer ovaj mali je petlić, što se čuje, je li tako? Da. Evo ga, pevac se raduje. Što se raduje? Jer šta? Sviće zora. Ne. Ali mali petlić, šta je? Šta se desilo? Kako nastaje mali petlić? Valentina, ko je najradosniji dan u kuću neku porodicu? Pa deca. Pa ajmo, pa čekaj, šta je ovo mali petlić? Na koju pesmu? Ajmo. Deca. A šta deca? Kako deca dolaze? Šta? Asocijacija prva. Koja vam je prva na pesmu vezi dece? Ajde da vam kažem u vezi sina, pošto je petlić. Muško je, nije kokica. Koja vam je asocijacija na pesmu prvu, a ima veze sa sinom? I ima veze ovo što smo rekli sve. Rekli ste, kako dete dolazi na svet? Rađa se Zora. Ne, Zora, sa sinom ima veze, ne veze sa Zorom. Sa petlić je sin, mali petlić je sin. Koja prvo? Ajmo. Ček, to je u vezi rađanja sina. Da, bome. Tako, Valentina. Ajmo. Znači, nešto u vezi rođenja sina. Sina, da, bome. Koje su... Odmah ukucajte tamo. Rodio se mali sin. Rodio se mali, ili u stvari rodio se mali gospodin, on je tako. Jeste, mali gospodin, jeste. Ja obično znam te narodne pesme, ali nešto sam malo pokušala. Nada Topčagić, rodio se sin, mali gospodin. Bravo, Valentina. Prezime? Ristić. Adresa? Selo Gnjilan. Gnjilan. Kod Pirota? Da, Pirota. E, to je u sastavu, to je malo naselje, od 2 km od centra. Valentina, ostanite na vezi i ostavite Mikiju vaš broj mobilnog telefona. Hvala vas vam mnogo. E, tako. Bravo, čestitam Valentina, znali ste vi od početka nego... Pa, nešto sam u momentu onako bila blokirana, ali hvala vam. Ali dobro, čestitam Valentina, svaka čast. Dobili ste taburet, mnogo lep taburet.
Evo ga. Hvala vam. Vas. Mogu li nešto mimo kamere da vam kažem? Evo, stanite na vezi pa Mikiju da date broj telefona. Jel važi? Važi. Evo. I velika nagradna igra je završena. Znači, radnja za proizvodnju namještaja M-Steel, selo Mokre kod Belu Palankove. Načelno su otvorili prodavnicu u Belu Palanku, ulicu Srpskih vladara 68. Dobitnici tabureta su Nebojša Nikolić, Sterina 43 Niš i Valentina Ristić, selo Gnjilan kod Pirota. Dobili su taburete. Oni, samo da vam kažem, da kontaktirate Milana, pozovite Milana, pa da se dogovorite na 069-682-772. Dakle, pozovite Milana na 069-682-772. A mi ćemo Milano dostavimo vaše imena i ovaj adresu i broje telefona, tako da ćete biti u kontaktu s njim i s njim ćete da se dogovorite kako da preuzmete nagrade. I mic po mic, ili što bi rekla ove snajke radodajke, starlete gumenjajke, dole pokošeno i urošena i starletani vazelinom podmazani, šlic po šlic na kolenca, od napred u visinu muška do penca, dođemo do kraja u emisiju. Dođemo, dođemo. A da bi cirkus mogo da cirkus liše, da ima lebas da se je, donatirale su firme ove. Ako su vam se falš delovi na glavu popeli, oni imaju originali za svi opeli, original GMGM, plus delovi za Chevroleta. Od ponedeljak do nedelju ispunjavaju svaku gurmansku želju, restoran Grandi i akcija. Svaki dan praseće pečenja za samo 149,99 forinte, frtalj kilo i u Grand i u Konstantinov konak na Vinik i najjeftinija jagnjetina u Srbiju. Ima samo jeftinije u skupštinski restoran. Nije sve samo u sreću, nego u pameti, u Banetu, u vreću, Bane, Komercu, Kumarevo, odmah pored Leskovac. Da nema više živci kidanje i tablete gutanje, oni imaju komplet sve za zidanje. Pešić Invest. Braća Suptine milicajci, sestre Puptine milicajke. Radar Efendi, Radar Hanume, što bi rekao da je Stavra Ciceron. Šta uzbuđava sve domaćice kad pendrek nije na kuk, nego u gaćice? Oni su stvorili nov bon ton za kreći beton. GMG Trade u brzi brod, svi pravi gurmani, odmah ima da gu na dušu, jer mesara Marinković je praznik za oči nosi i za gušu. Unavalina, gazda Novica sa dva sina i deda Zoran, kad vas za kvalitetnu tehniku obuzme DERT, nema razmišljanje, odmah pravac u ekspert, u Leskovac, lider za akcije. Što su za torte, jajce i fil, to je za namještaj M-Steel u selu Mokra kod Belu Palanku, plus nova radnja u Belu Palanku i danas smo podelili dva tabureta. Braća Dimljene Srbi, sestre Dimljene Srpkinje, Sunčani, Kvarcovani, Preplanovni, Šađevi, Kafeni, kaki za tamni lovinu. Što rekao brat Indir, zvani Crni džung, 101. indijsko koleno, moj beli druže prala miju. Juče mi žena bila kod rođaci, pa sam morao komšiku da vikam za kvorum. Kvorum, sad se to lepo zove, kvorum. Među prodavnice namještaja Najhit, Salon Dic, Uleskovac. Nemoj da vačetka vara, najbolje Logos Farbara. Sve za gradnju kupite u Logos radnju. Zdravlje na usta ulazi, izreka je stara. Podseća vas braća Đokić Mesara, plus Agrocentar. Ginopsis je medicina, sve ostalo je sudbina. Ginekološka ordinacija Ginopsis. A, sam prilozi biraš, sam degustiraš. X-Ox, najoriginalnija pizzerija u Niš. Najlepši pleteni džemperići za vaši psići, ručni rad, telefon 063-467-707. Društvo za zaštitu na kitovi, ako možda jašete na delfinu, možda jašete i na kitu, tek pa na tutku, na tutci. I ponišavu plovi Galija, rodio se sin. A po nebo Kulić Mija, Cirkus M plovina, regionalni radio Bela Mi, Valovi, Talasovi, na mnogo megaherci, megatrefovi, megapici, megakare,
Štrcamo na sve strane, ždrcamo, ždrckamo, gezerišemo, fontanišemo. E, samo Miki mi je dostavio da mu je na Facebook stranu stigao pozdrav od Marka Nešića, šofera. Kaže, ovaj vikend vas slušamo u Dansku. Pozdrav svim vozačima i svima iz Belotince. Tako da, Marko se uvek javlja i oni su organizovani šoferi pa slušaju sve. A, gde sam stigao, Miki? Ono, među prodavnice namještaja najhit sound, Dic u Leskovac. Nema da vas četkavara najbolje logos Vrbara. Sve za gradnju kupite u Logostranju, to smo sve rekli, društvo. I za zaštitu juma, sve, dokle smo, prskamo, rasprskavamo, prštimo, petardujemo, vatrometujemo, žižićemo, zavrujemo, autogenišemo, letlampujemo, varnicujemo, šmelcujemo, kurčusujemo, sebastijanišemo, zakucujemo, nabivamo do kraja, ekser se nabiva do glavče, a što rekao deda Pejča zvani Freud, za seksualnu revoluciju ne treba ti municija bojeva, već jajca ko nojeva.